Putujemo u grad sa najboljim gradskim prevozom u Srbiji. Idemo u Novi Sad. Ćao drugari, nalazimo se u plesnoj školi City Dance Studio. Pored mene se nalazi sedmogodišnja Elena Pejić, koja je državna prvakinja u show dance-u. Ćao Elena. Dobar dan. Kaži mi koliko godina se već baviš plesom? Bavim se plesom od moje 3. godine. A postoji li možda još neki neotkriveni talenat koji si možda zbog plesa malo zanemarila? Pa imam mnogo stvari koje volim, a jedno od toga je manekenstvo. Volim da se slikam, da poziram i volim modne revije. Ali mi je žao zato što nemam toliko prilike da se pokažem koliko sam dobra u baletu, ali ja ću nastaviti da se bavim manekenstvom zato što to zaista volim. A da li si možda nastupala u nekim većim gradovima? Pa ja sam u Beogradu, u Beočinu i Obrenovcu i drugim gradovima. A jesi možda primetila tu neku, da se publika razlikuje u zavisnosti od grada u kojem nastupaš? Pa ima različite publike, ali ja uvek posle mog nastupa dobijem jedan veliki aplauz. A kada ne nastupaš, kako se to najbolje odmaraš? To jest, u čemu uživaš? Pa najbolje se odmaram kad idem na moj salaš, jašam konje i vozim rolere, bicikl i družim se sa drugaricama. I drugari, to je bilo sve za danas. Ovo je Elena, a ja sam Jovana. Naravno, mi se vidimo i sledeći put. Do tada vam ja i Elena šaljemo jedan veliki pozdrav. Ćao!